Iskreno, dosta ima tenzije, psihološki projekat u kojem se ona očigledno ne snalazi. Ne sviđa mi se što je ona tamo i pravi Superman i pravi popa i bi otišao tamo izvuku bi sve da. Onoga. Jesi li pokušao, jesi li tražio od produkcije da uđeš barem na 24 sata? Da. 1000 poruka sam poslao, nisam imao povratni feedback, ne razumem to, ali Bože moj, svako ima svoju politiku. Zvijezdan je u jednom trenutku postao i čovjek koji je tamo glavni traca, znači sve žene, evo. S muške tačke gledišta to što radi nije mi jasno zašto dira, zašto je naslon, zašto ima te poglede, zašto je govor tela, takav mimika, očigledno da se ona njega plaši i to je ono što me ne uznemirava. Ti si u kontaktu sa njenim čerkama i majkom. Svaki dan se čujemo i ono, trudim se da... Muškarci vole najviše fudbal, najvažnija sporedna stvar na svijetu je fudbal i žene. E sad ćete vidjeti najemotivniji razgovor u ovoj godini koji sam obavio, kada je Aca zaplakao za mnom i izjavio ono što će šokirati sve. Ide svadba. Evo nas, znači, sa razlogom smo ovdje u prostorijama Radničkog. Nije što je kraj sezone i što dobro to ide, nego zato što vrteći ona Instagram, TikTok, Facebooke, vidimo masovno, bilo je jedno 10.000 nekih podrške, pa prijedloga i na kraju vitez ove godine za žene i neki kavaljer koga su proglasile kao najveći kavaljera na Balkanu i Acu. Znači, ta tvoja priča neka iz duše na kraju došla u velika srca žena s širom Balkanu. Zdravo, memo, drago mi da sam opet tvoj gost, čast mi što sam s tobom u emisiji. Hvala svim ženama što su mi dodelili tu titulu. Međutim, jesi se iznenadio kad si ti javio? Pa nisam se iznenadio zato što dobijam često poruke. Očigledno ovi moji neki gestovi su uticali na to da žene imaju lepo mišljenje. Ali ja stvarno ne mislim to za sebe. Ja sam normalan čovjek kao i što nas ima milijardu na ovoj planeti, u ovom našem okruženju. Ovo su samo neki normalni gestovi i mislim da su neke vrednosti pogubile, eto zato dolazimo do toga. Evo ovako, ti si, evo momak, možeš reći sa ručijeg beogradskog asfalta, ali uvijek je nekako bilo paz žene, ali tako? To vas ne, tako... pa tako smo odrasli, ja iskreno ti kažem, tako smo i postali mangupi. Da. Evo. Znači, on uvijek je bio taj kodeks. Bravo, tako je. I onaj, evo, zatvoren prostor već par mjeseci, svega se nagleda, uvijek si pokušao poruku da daš Ani, da si uz nju. Kako ti je do nekih doba gledaš najveće? Kako ti na ovo sve reaguješ? Pa dobro, iskreno, dosta ima tenzije. Psihološki projekat u kojem se ona očigledno ne snalazi. Naša bliskost je pokazala da mi možda komuniciramo i na daljinu i to ono što mi je drago, da ona prepoznaje neke naše poruke pre 30 godina, pa smo eto tako rodili nekog popaja Supermana, neke metaforičke, klimatske onako ideje koje su eto simpatične danas narodu. Međutim, ne sviđa mi se što je ona tamo i pravi Superman i pravi popa i bi otišao tamo izvuku bi sve onoga. Jesi li pokušao, jesi li tražio od produkcije da uđeš barem na 24 sata, da nešto ti kaže? Jesi, nažalost, za sve ovo vreme 1000 poruka sam poslao, nisam imao povratni feedback, ne razumem to, ali Bože moj, svako ima svoju politiku. Naprimjer, evo da si nakon evo svega vidio si Zvijezdan je u jednom trenutku postao i čovjek koji je tamo glavni traca, znači sve žene, evo, negdje... Jo, neka je. Pa ne, ono, ali kako god u svom tom uživanju, kako se može već reći, kažu ljuda, uživa tamo, mijenja trebe, glavni je, baja je tu, sve, uvijek nekako ponovo se vrati da udari na nju. Zašto to? Pa ne znam, onako, iz muške tačke gledišta to što radi nije mi jasno zašto dira, zašto je naslon, zašto ima te poglede, zašto je govor tela, takav mimika, očigledno da se ona njega plaši i to je ono što me ne uznemirava.
rekao sam par puta da je Pink sigurna televizija, ali sigurno da meni njene porodice nije prijatno da gledam u te scene. Da, ti si u kontaktu sa njenim čerkama i majkom, je li nazoveš, pitaš šta treba? Svaki dan se čujemo i ono, trudim se da... Imaju li neke želje, ono? Pa samo da izađe živi i zdravo. Znači, evo i fanovi, koliko pričam s njima, i to mi je zanimljivo, to su nekih novi svetovi koji sam ušao, te fan grupe, pa čak da, evo, i meni su pisali, svi tuđe fan grupe, Aleksa, ne znam, Bilal, da, i tako dalje, ulazim na te neke live-ove, to je totalno neki novi svet za mene. Neobično ljudi, je malo, bravo, lijepo. Bravo, gde ljudi jednostavno žive tuđe živote. I ono što ja znam iz mog učenja, to je da svi ljudi doživljavaju jedno tisu se jedno drugačije. Tako da ne osuđujem nikog, svako ima pravo da podržava onoga koga želi, to je normalna stvar, ali ne vidim razloga za nekim svađama, za nekim teškim rečima, za nekim, ajde ne kažem, pljuvanjem i tako, za nekom negativom, jer sve ovo na kraju krajeva igra. Reality, naravno. Da, sve ovo reality, svi su potpisali da uđu u tu igru. Kogod da pobedi, evo, po meni, Ana, sad kažu svi ima šanse, bit će prvo, no nama je to nebitno, nama je bitno samo da ona izađe živa i zdrava i normalno... Ti ćeš je dočekat u Šljivnicu, da. Bravo, normalno, hoću. I tu sam do kraja njenog života da pomognem, kao što je bilo i ranije. Da. Ljudi mi osuđuju da sam ušao sve ovo da bi se eksponirao. A zašto? To je baš... Da bi uzao pare i tako. Ne, pare imaš. A dobro, ljudi imaju predrasude, sude o nekome koga ne poznaju, pričaju o nekome koga ne poznaju i to je okej. I to je okej. Malo prije si mi rekao da si kroz ovaj neki otvorio granicu nekog novog svijeta. Počeo si gledati evo neke emisije koje nisi gledao. Tako. Došao si u dodir sa nekih 1000 priča, imali smo neki razgovor gdje si vidio da svak se nešto se desi da se neka vrata otvori. Šta ti misliš šta može biti u tvom životu poslije ovog kad ona izađe? Šta misliš? Evo mislim, hoćeš li ti otvoriti neki, možda ti da sutra nekad uđeš u reality, da li bi ti sada te zovnu ili nešto, bil ti u tom? Dobro, život je nepredvidiv, očigledan. Ja sam bio fokusiran na moje fudbalske klubove, na coaching, na poslove koje radim. Definitivno sam to sve zapostavio. Da, evo ispada, ovo borba je za ovu... Radijalite, jeste da je klinci mi ispali iz radijalinske linije. Boriš se to zato što do nekih doba pratiš ovo i sikirate. Jeste, onda ne možeš da ustaneš, šta ću na trening, nije ta koncentracija, ne posvećaš toliko pažnje. I to normalno, kao svakom poslu, koliko se posvetiš, trenutno se više posjeća reality u Jani. A bili, nastavio taj, evo sutra ona pobjedi, vi zajedno sutra da uđete u neki reality, da li je tu ostvarljivo? Znaš šta, rekao sam i u prošlim nekim emisijama, ja sam totalno open minded za sve neke novitete, pogotovo za nešto što je nepoznato, što nije bilo meni, eto ja sam bio čitolog ceo život, pa sad svaki treći dan dajem intervju. Da. Tako da, obično ono što, u čemu nisi bio dobar i počneš da radiš, obično te najslabije karike postaju i najjače vremeno. Da. I čovjek se gradi, nadograđuje na svemu tome. Zašto da ne? Zašto da ne? Misliš li, evo, taj dan i finala i svašta nešta, ako te sutra nekada, ako se tu nesreti, tako te nazove zvezda na telefon i kaže, nemoj se ti petlja tu, ćeš mu muški odgovoriti ili... Pa zašto ne bi, mislim, ja nemam doline tatke sa Zvezdanom stana. Da. Meni je cijelo ovo bilo priči važna Ana i pratio sam sve ono što se dešava normalno. Ne bi ja dosuđen i Zvezdan ne bi bilo koji drugi muškara da se... Možda bi Zvezdan na kraju sa Anđelom i uspio, možda će to na kraju uspjeti. To je možda ta ljubav, pošto se vidi da ga cura voli. Može to da, njegov spas i svega. Svi smo za ljubav. Da, svi smo za ljubav. To najpokretaj svi. Svi smo za ljubav, bravo. Ja samo ne bih volao da Anđela prođe kao Ana, a sve ostalo važi. A vidi sad ovo, ako Ana kad izađe i kad shvati stvarno koliko si joj bio taj kamen održavanja njenog života, koliko se borio za nju, šta ako ona kod nje povrate emocije, ne možeš na to ostati mu? Pa nisam imao, kažem ti malo pre, imamo mi tu našu bliskost. E pa to, da li, ali s te bliskoj možda ponovo, idi, u prijateljskim utakcama padne najviše golova. Da, i to je isto. To je isto, to ti najbolje znaš. Znači, ako se nešto desi, znači, imaš li srca za nju još? Kako ne, da. Kako ne, imam.
Nismo više djeca, sad smo odrasli ljudi, Jovi ima djecu, ja imam djecu, tako da sad jedina razlika u tome što sad više nismo sami. Da. Sad smo i sad da baciš prsten, to je sve, evo vidi malo i oči su zastakle, e ovo snimi molim te, nemoj da vidi da su oči zastakle. Znači, e tu je prava ljubav, znači na Balaševića pjesma prva ljubav, evo jasno je Ježio, snimi ovo molim te, nemoj da bude da ja nisam tu emociju kako je moga acu ufatla, evo vidi, zato je mlin najjači, evo vidi što se dešava, pa ne mogu, pa džeće oni sa nama, evo izvukli smo nešto što drugi nisu do sad dobili, znači, idemo na ono pravo, sad žene znate zašto ste dale pravu titulu, pravom čovjeku, zato što on voli odavde, a ljudi koji vole iz srca onda je to, znači, ako ja budem na toj svadbi, neki fin sto majket, kaj muzike, nemoj da me tamo negdje baciš u daljini. Onaj, znači, još malo je to ostalo, tu neki, ono, poruka ljudima koji se vole, koji nekad možda su u životu nešto izgubili, a dug je život, da li da se bore da to vrate, da... neku prvu ljubav, neki neostvareni san. Da li to treba čovjek cijeli život da se bori za to, a ne da pusti kao voda? Da. Život je promjena. Univerzum je, cijel univerzum je konstantna promjena i mislim da to ljudi treba da shvate. Da li se treba vraćati na stare ljubavi ili ne, to je opet individualno, po meni. Međutim, treba da se čitaju znakovi sa puta, ovo što si malo pre rekao, ne razmišljati možda više mozgom nego i srca, iz onog bića, bivanja, ono što osjećaš iznutra, tako i radi. Radi ono što voliš. To je formula za pobedu, to je formula za uspeh i formula je da bilo kakav odnos, da imaš sa bilo kime, koliko god ulažeš u taj odnos, tako će ti biti. Da. Onaj, i ovo nekako vidiš ima veze i sa ovim što ti izgradiš sa djecom, sa klincom. Da, pa to je sportski... To je sve to, da, vidiš da. Koliko to ima neke veze, da. Koliko je to tebe produh, da, jeste, i psihološki te očistilo. Jeste. Pa, znaš kako, da sam ja imao neko kad si imao 17 godina da me nauči ove stvari koje ja sad učim djecu, ko zna da bi mi kraj bio. Ovo su, očigledno živimo u nekom modernom vremenu, ove škole koje sad djeca pohađaju i ovi užasni da su... A šta tvoja izvinio, prosto moram te prekim, djeca kažu na ovo sve, šta tvoji kažu? Moja djeca? Da. Pa podržavaju me, podržavaju, jednostavno me poznaju, možda nekome nije pravo jeste ili nije, ali opet to je sad... Naravno, ali da. Ono, šta sutra kad budete svi zajedno na Maldivima, nikad se ne zna, da budete bacali kamenčiće i gledali ovo na YouTube, nađeš ovo gdje sam ja prvi suzu tu osjećaj, kako se kaže, suza osjećajnica, sam pravo ja to, tako, ili moščanca, suza čista kao moščanca, kao duša. Ništa, puno je trofeja ovdje osvojenih. Onaj, puno si ljudi razveselio, pošto ja za svaku emisiju kad se pripremam, razgovaram baš sa tim svim grupama. Ljudi mi pišu, imaš jako dosta fanova. Stvarno. Stvarno imaš fanova i 90% su žene. Žene su te koji su pokretač svijeta. Žene nas, mislim, mi nekako, ako si u ženinim očima dobar, onda si dobar svima. To je tvoj uspjeh i ono što ti mi želimo, da nazovneš na svadbu, da uđeš u prvu ligu i vala da hype to sve snimi. Ništa ne, drugo. Ne. Ništa, volimo te i idemo dalje.